I dobar dan, drugari. Veliki pozdrav od tatka i sinka. Kao što znate, Partizan večeras kreće svoj pohod. Igra prvu utakmicu protiv Dinamo Kijeva. Kao što znate, to su u pitanju kvalifikacije za Ligu šampiona. Nadamo se da će Partizan krenuti otvoriti prvu utakmicu pobedom. Ostaje nam večeras da vidimo, a mi ćemo odigrati jedan, da kažemo, evo, virtualni meč. U pitanju je Partizan protiv Dinamo Kijeva. Vi drugari znate šta mi činiti. Ostavite like, subscribe, učlanite se, baš kanal, to nam puno znači. I evo i utakmica samo kod tatka i sinka, Partizan Dinamo Kijev. Sa leve strane, kao što vidite, sastav Partizana. Sa desne strane je sastav Dinamo Kijeva. I eto, drugari, to je to sam početak utakmice. Idemo na kick-off. Trenutno se učitava utakmica, kao što vidite. Uskoro će početi. Kao što smo rekli, bit će to tvrda i teška utakmica, ali nadamo se, eto, da će Partizan, da kažemo, upisati pobedu prvu i pobediti, da bi mu bilo lakše. Da bi dalje pobeđivo. To je to, evo, Partizan, Dinamo Kijev, kao što vidite, igra se na stadionu Partizana. To je to, evo, sam početak utakmice. Obavezno, drugari, stavite like, subscribe, učlanite se i pretplatite kanal, to nam puno znači. Evo, lopta kod Popovića. Izgubili smo loptu. Ovo može biti opasno. Kao što ste videli i kao što znate otprilike, da kažemo, timovi su iste jačine, tako da smatramo i mislimo da će biti zaista velika borba, da kažemo, do samog kraja. Mi verujemo u naš Partizan, želimo im sreću, želimo im, kao što smo rekli večeras, pobedu, da što bliže budu i da prođu, nadamo se, da odu dalje, da ođemo u Ligu šampiona sa što više klubova, da imamo, nadamo se isto, da kažemo, što bolji plasmanom naših klubova u Evropi, isto da će što dalje tići. 12. minut, kao što vidite, trenutno i dalje 0-0. Lopte kod Živkovića. Belić. Diabate. Ne, izblokirali smo, ništa. Lopte kod Lomana. Opet smo oduzeli loptu Natho. Živković. Fejsa. Popović. Moramo da kažemo, da probamo da organizujemo neki malo bolji napad, ali kao što vidite, znači Dinamo Kijev zaista ima čvrstu odbranu. Moramo pokušati nešto, da kažemo, da prođemo po bokovima i odigramo po bokovima. Neku loptu više da odigramo. Diabate. Ovo je bio dobro, ali nažalost možda je bio faul. Nejasno nam je zašto sudija ovo nije svirao. Nije da sudio faul, ali je bateo, ali dobro. Mes se nastavlja dalje, ovo može biti opasno. Sreća, oduzeli smo loptu. Pavlović. Do Jovića. Odlično, Pavlović je sam, međutim, oduzeta mu lopta. Lopte kod Jala. Oduzetu loptu Natho. Pavlović. Jović. Šut Pavlović za njine. Ali golman je na pravom mestu, pravo vreme, ništa optično po sredini, da kažemo, bezopasno. Eto, drugari, prve utakmice, da kažemo, Ligi šampiona, kvalifikacije za Ligu šampiona. I 1-0, nažalost, za Dinamo Kijev. Postigo je gol. Jaga. Ajde, postigo gol, nažalost. Povećamo još jednom. Moramo probati odigrati bolju, čvrstu odbranu. Ali evo, kao što vidite, Dinamo je zaista jaka i čvrsta ekipa. Vi, drugari, znate šta mi činite. Obavezno like, subscribe, učlanite se. I pa baš kao to na puno znači. Da kažemo, možda malo i nesrećan gol. Evo, vidite od stative. Ali šta da radimo.
Nastavljamo dalje, nije ovo trebalo, ovo je bio 45. minut 1-0. Nadamo se da ćemo sada barem postići gol, izjednačiti. Nadamo se da večeras ovako biti neće i da će Partizan pobediti. I evo, kreće drugo poluvreme. Evo, oduzeli smo loptu. Šteta, loš pas. Napad za Dinamo Kije može biti opasno. Još uvijek traje. Ovdje je svašta nešto, da kažemo, bilo. Još ništa nije gotovo. Opasno, opasno. Dobro, odbranili smo se. 55. minut, kao što vidite, dalje vodi 1-0 Dinamo Kijev. Ovo je prva utakmica, igra Partizan također isto i remanš. 31. ja mislim je remanš. Šteta, ovo je bilo lepo, obećavajuće, ali jednostavno da kažemo da opet nam je presečena lopta po ko zna koji put. Toko nam malo dosta da uputimo taj šut, ali jednostavno lopta neće, pa neće. Ostaje i dalje 1-0. Evo, možda da probamo da organizujemo neki malo bolji napad. Šut, neverovatno, zaista. Lakčević je bio izblokiran. Došli smo do samog gola i da uputimo šut, međutim videli ste šta se desilo. Idemo skroz, evo idemo u napad. Kao što vidite, Dinamo je prešao u neku odbranu, igra defense, kao što vidite. Moramo pokušati da jednačimo da, eto, odigramo taj remaš. Uf, ovaj može opasno biti. Imali smo sreću. 80. minut. Kao što vidite, i dalje je 1-0 za Dinamo. Šteta velika, pokušavamo, kao što ste videli, imali smo neka dva ozbiljnije napada, ali jednostavno ne možemo uopšte putiti šut ka golu, zaista je čvrsta odbrana, evo istisli smo ih, kao što vidite, od, da kažemo, evo ga prvi ozbiljni udarac, jao, velika šteta, velika šteta, nevjerovatno pogledajte još jednom, zaista ovo je bilo, da kažemo, jedan od obećavajućih napada za Partizan. Pogledajte odličan šut, ali jednostavno neprecizna lopta. I ostaje da kažemo veliki žal, velika šteta, što u 88. minutu nismo izjednačili, ali dobro, nema veze. Biće remanš za nedelju dana, pa vidjet ćemo. Nadam se da ćemo pobediti barem tu 2-0. Ostaje i dalje 1-0. Zaista smo primili nesrećno onaj gol. Ali eto šta da radimo. Ovo je bilo opasno. I nažalost, evo videli ste, kraj utakmice, Partizan Dinamo Kijev, 1-0, izgubili smo 1-0, da kažemo, eto, primili smo taj gol, zaista nesrećno, ali šta da radimo, evo kao što vidite, ovo je highlights, nešto da kažemo, najboljih akcija što se dešavalo u prvom i drugom poluvremenu, ostaje, znači šansa, kao što smo rekli, revanš, evo ga gol, kao što vidite. I to je nevjerovatno gol u 45. minutu, znači za 1-0. Ali eto, kao što smo rekli, znači ostaje šansa da u zanimlju danas igra revanš. Nadamo se da ćemo pobediti. Partizan će pobediti, da će postvariti pobedu 2-0. Vidjet ćemo, znači snimat ćemo taj meč. Vi nam recite u komentarima samo, znači, da li želite, snimat ćemo još. I eto, drugari, ovo je bila prva utakmica, znači, da kažemo za Partizan. Što igra, znači kreće kvalifikaciju, kreće svoj pohod ka Ligi šampiona. Znači Partizan Dinamo Kijev, 1-0 za Dinamo. Još jednom, kako smo rekli, revanš ostaće. Evo malo statistike. I eto, drugari, da kažemo, to je bilo to za ovaj videoklip. Stisnite like, subscribe, da kažemo, učlanite se i pretplatite na kanal, to nam puno znači. Do nekog narednog videoklipa. Veliki pozdrav od tatka i... Sinka, ćao drugari, uživajte, ćao.